Je neke vrste radnog iskustva gotovo je neizostavna stavka u svakom oglasu za posao. Međutim, sistem obrazovanja u Srbiji je takav da ne pruža dovoljno praktičnog znanja tokom školovanja. Kako bi mladi ljudi došli do preko potrebne prakse, Organizacija za mlade grada Beograda u saradnji sa Sekretarijatom za privredu organizovala je sajam praksi pod nazivom Tebe traže. Događaj kao što je ovaj izuzetno znači studentima i jako je dobro imati sve te kompanije na jednom mestu i videti da su oni ipak spremni da prime ljude koji nemaju dovoljno iskustva, tako da znači mi puno. Planiram da ostavim ovde, da se vjerojatno trebaju neki programeri i znači mi zato što mi je jedna omogućiti za fakultet grafički dizajn, da imam neku praksu u tom smislu. Kompanije koje su spremne da pruže stručnu praksu srednjoškolcima i studentima smatraju se društveno odgovornim. To je takođe i način da preduzeća dođu do vrednih, sposobnih i kreativnih radnika. Naša kuća ponudila je 18 mesta za webmastere, web dizajnere i programere. Mislim da je jako bitno da svaka kompanija otvori svoja vrata za mlade stručnjake, studente ili svršene studente, zato što na taj način dolazi do ljudi koji izlaze sa idejama, sa energijom, sa entuzijazmom da zaista nešto ponude kompaniji, zapravo da realizuju sebe, a to je veliki interes svake kompanije. Na sajmu praksi mladima se predstavilo više od 60 kompanija, a sudeći prema broju posetilaca sajma i interesovanju za obavljanje stručnih praksi, ista manifestacija trebalo bi uskoro da bude ponovljena.